Zaista želim da jug Srbije se čuje u institucijama i mi ćemo kao stranka nastojati da jedan veći broj predstavnika bude na listi kandidata za narodne poslanike iz Pirota i iz uopšte čitavog juga i jugoistoka Srbije, jer mislimo da je ta beogradizacija nešto što je rak rana našeg društva i naše zemlje i da je naravno neophodno da mi koji u Beogradu živimo i koji smo u Beogradu rođeni i koji naravno volimo svoj grad, da mi budemo ti koji ćemo jednostavno prekinuti tu praksu da se samo stiče utisak da se ključne odluke donese u Beogradu. Zalagaćemo se za to da se određene institucije državne uprave izmeste u veće gradove i veće centre, poput Pirota, poput Vranja, poput Niša. Mislim da je ovaj kraj kraj sa velikim potencijalom, mislim da se nedovoljno ulaže u turizam, da je neophodno da barem svojevrsna kancelarija koja će se baviti turističkom ponudom bude prisutna ovde u Pirotu, jer on ima jednu specifičnu i stratešku težinu i jako je važno da se ni na koji način ne oseti kao neki ćor sokak naše zemlje i da iskoristimo ono sve što Pirot pruža i naravno da ljudi ovde ostanu, da žive i rade i da ono što je dobro unapredimo, ono što je loše popravimo.